Gledalci, vi ste dalje uz emisiju Uz nedeljni ručak, treći kanal Radio Televizije Srbije. Danas je 26. jun tekuće 1994. godine. U gradu Beogradu očekuje se svih 33 stepena. Atmosfera u našem studiju naravno užarana, jer imamo zaista divne goste iz svih oblasti muzike. Zato evo imam zadovoljstvo ovog trenutka da pozdravim jednog zaista uvaženog i dragog prijatelja, Borisa Bizetića. Hvala na pozivu. Dobro te našao i uz pohvalu da je izmena koncepcija ove emisije malo uzdrmala one stalne gledače, a meni na neki način prijala. Nadam se da ćete vi koji osmišljavate ovo zaista u vreme ručka, ako neko već ruča ovako rano, napraviti raznolikost, neku novost. I nadamo se da će nekako to sve doći kao pravi dezert na ovo što emitujemo i uz ručak. Borise, sve pesme koje ste vi radili tokom ovih godina, bilo je toga, nekako bi se moglo pisati kao teme za dvoje u svim oblastima stvaralaštva. Pa evo i sad smo dvojica. Sad smo dvojica, vreme ljubavi, moja ploča od pre dve godine, od pre dva leta, koja pada otprilike u ovo vreme, takođe najviše obrađivala ljubav. Ljubavne pesme su me i lansirale. Ljubav u temama i u mom odnosu prema muzici je i uslovila da evo, posle toliko godina još uvijek imam snage da pišem na tu temu, jer mislim da ljubav bez obzira prema kome ili prema čemu ostaje ono što je temelj umetnosti uopšte. Osjećaj je zabeleženo da je Boris Bizetić svakako čovjek koji je pomerio standarde u domaćoj zabavnoj muzici, i to davno, još 70. godine, kada se na tržištu pojavio njegov prvi veliki hit, Ako jednom vidiš Mariju, peva je tada Miki Vremović. Boris Bizetić je, rekao bih, ubacio barok u našu zabavnu muziku. Tačno, to je bio aranžerski pomak i ta novina u zvuku i originalnost mojih melodija su i uslovili da se obrati pažnja na mene, a posle je bilo kasno da bilo ko spreči moj odnos s publikom. Neko vreme u kome živimo, Borise, bilo je malo zatrovano raznim stvarima, pa je tu i muzika pretrpela razne viruse koji, nadam se, ovako polako prolaze ili će bar proći. Međutim, i taj vaš projekat Vreme ljubavi koji ste pomenuli, a koji se pojavio pre dve godine, dokaz je da još ima zaljubljenih ili onih koji žele to da postanu, pa onih koji vole pre svega dobru, pitku i lepu muziku. Svima nama vreme veoma brzo prolazi, ja to kažem, pre dva leta. Onda je prošle godine, prošlog leta, došlo vreme da se otisnem u novo stvaranje i ja sam napravio desetak pesama, od kojih je osam sada snimljeno na novom albumu, novoj kaseti, novoj ploči, koja se zove Verovatno i ti. Zašto Verovatno i ti? To nije glavna pesma na ploči, to je Verovatno i ti, Verovatno i ti. Svi mi to doživljavamo, o čemu ja tu govorim. Dakle, bavim se ponovo ljubavlju, suštinom življenja, nekim sitnim, ali očigledno krupnim pitanjima onoga što nas okružuje ili onoga što izvire iz nas. Jer to su sitnice koje čine život, a ja se njim bavim od kad sam počeo da pišem. Boris, pomenuli smo pesmu Ako jednom vidiš Mariju, to je vaša prva snimljena pesma, a ostaće kao kuriozitet, prva neobjavljena pesma, malo čudnog naziva, Ne pali mi sveće, još sam živa. Ne pali mi sveće, još sam živa je moj prvi narodnjak i uopšte prva pesma koja je snimljena 70. godine, negde u jesen, ali ona je objavljena 3 meseca posle moje druge prve ploče Ako jednom vidiš Mariju. Onda dolazi moja treća prva ploča na kojoj sam sam pevao i tako počeo kantautorsku delatnost kojom, evo, neću da kažem zaokružujem, ali evo, ovih dana očekujem pravi nastavak. 12 pesama, 40 minuta muzike na albumu Verovatno i ti. Verovatno i ti, još jedna od prvih ploča. Verovatno. Mislim, bit će prva na listama slušalosti, nadamo se. Pa, šta se htelo? Potrebno je da me neko inicira. I onda, dakle, od prošlog leta to tako čučalo i čekalo, kao i mnoge druge pesme u mojim muzičkim fijokama. Đorđe Minkov, direktor PGP-a, je bio inicijator i rekao da se očekuje neki pomak i da bi trebalo da mi koji to umemo, nešto i uradimo. Pa evo, vidim da su neki krenuli. Zoran Leković i neki mlađi. Ja se pojavljujem ovim albumom u trenutku kada kažu da je veliko zasićenje takozvanim folkom i ja ne bih ništa pod restrikciju, ništa ne bih sekao, ali bih dao prostora različitim osjećanjima i potrebama za određenim zvukom, pa će se valjda i pesme sa moje nove ploče naći i u srcima, ali prethodno i u radioaparatima i televizorima.
Naravno, ono što je bilo do mene je to da snimi nekoliko video spotova. Ja sam to uradio za 4 od 12 pesama u ovom trenutku. To mi je pomogla auto, mototehnika. Uvek nam neko nešto pomaže. Meni je pomoglo jedno preduzeće. Ja ću se revanširati onima koji su za ljubav baš ovim pesmom, bez obzira li su tužne ili melankolične. Mi smo uvereni, Borise, da ćemo i ovde naći neku od pesama koje bi mogle da naslede slavu onih starih i nezaboravnih, ako jednom vidiš Mariju, s kim si sada kad je tužno vreme, Isidora i puno, puno divnih pesama sa vašeg repertoara. Hvala na takvoj prognozi.